Radi se o tome da mi već 3 godine obilazimo sud advokata Slavenka gospodina i raspitujemo se u vezi našeg staža što treba da nam uplate, radni staž. Firma je bila, firma ne postoji, to je grafičko preduzeće Sava Munčan koja je rasprodata i koji smo mi radnici dobili, prodata je firma, dobili smo 13 miliona za tu zgradu. To je malo. Malo smo dobili. To je bila vrlo jaka firma. Jeste. Prodale su se mašine, pošto zašto, koje se ovajdio se Slavenko, advokati, ti drugi koji su još bili, to sve ima na spisku u sudu, oni su se ovajdili, mi smo radnici dobili mrvicu jednu, samo smo dobili na ruke mrvicu para, a nisu nam uplatili staž. Izvršena je privatizacija? Izvršena je privatizacija. Stamenković je sad za zgradu vlasnik, on je otkupio zgradu naš. Je to advokat koji vas zastupao? Advokat je Slavenko, on je nas zastupao. Slavenko. On je dobio na ruke 700.000 dinara, to smo obavešteni, a mi smo dobili mrvice samo. Mi tražimo pravdu, tražimo da nam se staž uplati, bar staž da mogu da idem u penziju, jer ja nisam više nigde na ulici sam. Niti sa biroa su me skinuli, navodno nemam više pravo, a dobila sam rešenje na 2 godine da imam pravo izvršca. Ja nisam, evo imam rešenje u tašni, ja nisam tražila 2 godine, oni su mi dali. Međutim, juče šok doživim, zovem Pančevo, kažem dajte mi isplatu, svi su dobili, ja nisam dobila. Kažu, nemate gospođo pravo, mi će vas da tužimo, vi ste, kaže, još godinu dana primali, kaže, 7.000 i nešto. Jel možete vi to negde da kažete ovde, jel to neko sluša, imate... Nas ovde niko ne sluša, ja pare za advokata nemam, kome da se obrati? Ovde u biro sam bila, televizija nemam, ovde u biro sam bila, ne rade, službeni put, juče nisu radili. Oni meni iz Pančeva tako da kažu da ja moram pare da vraćam, ja sam godinu dana kao imala pravo, a u rešenju mi piše 2 godine. Koga vi smatrate odgovornim za ovakvu situaciju? Odgovorni su svi čelnici u Beloj crkvi, počev od opštine, počev od suda, svi koji su na funkcijama, koji imaju debele plate i koji žive u blagostanju i koji imaju da žive, a ne vide radnici koji su ostali bez posla i niko neće da se zauzme za nas. Nijedna firma ne radi, a mi radnici smo da nas šutiraju od advokata, od suda, od opštine, svi nas samo šutnu kao da smo mi. Da vi ovde živite od turizma, da se ovde razvije. Nemamo ni nikako. Ja sam, na primjer, radnica koja sam 33 godine radnog staža imam, ali mi nisu uplaćena ta 30, ne znam koliko mi je uplaćeno, to nisam ja kriva, ja sam pošteno radila za male pare. Oni mi nisu uplatili, nisam kriva. I sad, treba ja da čekam taj staž, sud 3 godine čekam, da mi uplate taj staž, da bi mogla da odem u penziju, da ostvorim svoja prava. Mi smo jako, utučena sam stvarno da se obolim, a i bolesna sam. Ja nemam pare za lekove da kupim što mi trebaju, oni mene tako da dostavljaju ni krivu ni dužnu. Ne znam šta sam kriva. Vi znate kako je Bela crkva bila pre 15-20 godina. Mi koliko smo imali preduzeća, to je bilo i metalno preduzeće i drvna industrija, to je sve propalo i uništeno. Sve. Predsjednik suda je rekao sledeće, da je on po hitnom postupku danas zakazao, evo baš sad ovih trenutaka kreće veće opštinskog suda i da će oni doneti odluku koju će tek u ponedeljak proslediti. I da, znači što se tiče njih, oni tvrde da apsolutno poštuju zakonsku proceduru i ovde se radi znači o odluci vezano za doprinose nekih 55 ili 60 radnika i zahtev DDOR-a Novi Sad za neku otpremninu. I moj vam je predlog da se zajedno uputimo kod predsjednika opštine, jer mislim da su i lokalne vlasti, u mnogo slučajeva su to pokazale, vršile pritisak i uspeo taj pritisak. Mislim da je dužan i predsjednik opštine da zna za vaše probleme, da zna za vašu muku, za nemanje perspektive vas kao građana Bele crkve, jer to je nešto što mislim da je normalno i žalosno je što nisu oni ovde, da i oni čuju to što ima, nego se prave, mislim, za te ogromne plate, mislim da je najmanje što su mogli da urade, jer primaju novac od nas. Mi smo poreski obveznici, trebaju da čuju kakve vi probleme imate, vaša deca, vaše porodice, vaši kumovi, prijatelji i tako dalje i tako dalje. Jeste.
za komunaliju, za vodu. Smejte se, nije smešno, molim vas gospodine, nije smešno. Evo izvolite, 2304 dinara za vodu u komunaliju, a ni ja ni on ne radim, on je 30 godina radio u firmu, ja sam radila 18. Molim vas, imam 2 dece, srednjoškolca i 8. razred. Stan sam nasledila, evo svaki dan stižu računi, da li me bili na sud, pa išao moj suprug da moli da će platimo u ratama. Da samo štrajkuju radi doprinosa. Doprinosi su mogli da spajaju sa državom. A ostalo, ovde su plate u pitanju neisplaćeni, ti zagarantovani najminimalniji, što je sad nije 4.600, sad je 7 i nešto, pa i sa tim su pristali. Bez kamate, bez ičega. Bez ičega, odrekli se svega i to malo im ne daju. Sramota. Kažu radnici oborili štampariju. Nije istina. Radnici bi volili da radi danas. Oni su sve pokrali. Ja moram da se pomišljam što je. Još i ovo mislim, kažu da se država prizna radni staž. To nema radnici imaju pravo na minimalni, to je prioritet, minimalni lični dohodak je prioritet koji država priznaje i sud priznaje. U onom prvom rješenju kad su dobili tih 55.000, upravo je sudija postupajući to priznao. I sad ne može u novoj odluci da opovrgne svoju prethodnu odluku. Ako je jednom prioritet, uvek je prioritet. Znate šta je prioritet? A šta je sa ovim što su pojedini radnici traže da im se isplati minimalni lični dohodak? Znači to je manje nego uplata radnog staža. Šta je sa tim viškom novca? Ako neće za uplatu radnog staža, a hoće onaj manju sumu onog novca, šta je sa tim novcem što će da stane u sudu? Ne. I taj novac mora da bude nadoknađen. Ali imaš prvu kategoriju. Ko je pre tužio, taj će pre da dobije. Jer ima radnici koji su kasnije tužili. Tako će da ide verovatno isplata. Neka ide svima jednako, bre. Svima jednako. Neko ništa. Ili svi ili ništa. Ima penzionera koji može danas da odu danas ne odu u Stefan, svi su oni isplaćeni većinom po 55.000. Ostalo je do 94 koji nisu. Treba sve ostalo da dobiju. U svim ovim problema moramo to predsjedniku opštine da kažemo da bi i oni ljudi, jer su oni lokalna vlast. Hoće kako neće, pa danas je petak dan. Kako ih ne zanima kad dođe se, a neka sad slušaju, pa šta ima veze? Koliko dugo je štrajkovalo mala privreda? Evo i oni su tamo ispred opštine. Jeste. Pa nema, pa mora da se tako radi. Ali niko nije hteo da ih primi. Ne, neka primit će me. Ajde, će da vidimo sad. Žarko Zlatar, preduzeće u kome sam radio, 26.11. je 2002. prodato na licitaciji. Vlasnici koji su nas kupili obećali su sve i svašta kada su nas kupovali, mada smo mi pre nego što smo prodati obavestili Agenciju za privatizaciju da je dug prema radnicima za neisplaćene dohotke negde oko 21 milion dinara. Znači, dobili smo 25.11. presudu, sutradan je bila aukcija, prodati smo. Međutim, vlasnik nas je isterao napolje, svoja pravo ostvarujemo preko suda i mi svi, 62 je izašlo iz preduzeća, napolju smo, ne radimo, za 3 godine je prošlo pune, 4. je mi ne znamo gde smo, status nemamo. Dobro. U tom dokumentu piše da je naš jedan od direktora koji figurira gospodin Šurlan Žarko obavestio predsjednika opštine tadašnjeg da iznađu rešenje kako bi osporili tužbu koju smo tužili, sudom dobili i naplatili smo negde oko 70%, 6.900.000 koliko je bila potraživanje 62 radnika po presudi koja je bila pravosnažna. I dalje, 3 godine nismo isplaćeni. 30%. To je napisao gospodin Šurlan da su isplaćivali plate ljudima koji su radili veće od opštinskog proseka opštine Bela Crkva, ljudima koji su radili. Evo, možemo da organizujemo sastanke sa radnicima. Samo malo, molim vas. Ne, ja sam znao, evo, bio sam prekjuče kod predsjednika suda. Tik prekjuče se, 3 godine je naš problem, mi smo tik prekjuče čuli. 150 radnika je ostalo na ulici. Recite vi meni ovako. Čije živite od te firme, cela opština je živela od te firme.
iskreno kažem, ja smatram da se problemi ne rešavaju na ovaj način. Molio sam, samo malo, da dobijem reč, molio sam. Ja vas, alo, slušajte, ako nastavimo da se svi deremo, Boris Đurđev je apsolutno u pravu da ne može ovako se radi. Ja vas molim sve vas, molim vas predsjedniče, sedite ovde, neka krene se nekim redom, neka svako kaže što je problem, saslušamo svaku pojedinačno, dajte odgovor. Pa tu, znači vaša stranka vlada 5,5 godine, jer možemo 2 dana da izgubimo da se saslušamo. Ovdje nije problem u saslušavanju, problem je u rešavanju. Ne, pa samo da sam... Ja hoću ovako, da odmah telefonu, znači kada vi kod mene kažete problem je u tome i tome, tog momenta ću ja okrenuti telefone, proveriti dokle je sve to stiglo. Dakle, prosto, znate šta, to je u ingerenciji suda, ali opet da ne ispadne da bežimo od obaveza. Znači, hoćemo da isproveravamo dokle uopšte taj proces stigao. Ali opet vam kažem, nećemo ništa rešiti ako ja sednem ovde i zapisujem i onda to završim nekoj fioci. Prosto, hoću odmah da okrenem telefonom, da isproveravam neke stvari, da vi dobijete na da radiš, brate. I ovaj tvoje savjetuje, što znaju da te savjetuje, angažuj da te savjetuje kad ti ne znaš, oni treba da znaju, pa da te posavjetuju. Da li vi znate da se... To je jedan od naših manjih problema. A ima tu još XX problema. Ostali smo na ulici. Da li postoje... Direktori drugih, koji su ne jednu, ne samo našu, nego su pre toga bili su u Trgobanatu, pa su bili u Štampariju, pa sad su direktor vodu. Pazite, direktor vodovoda je Dragutin Jovanović. Ne, rekao Ja znam da je on bio... Što se tiče komunalca, ja mogu da vam kažem da sam ja izuzetno zadovoljan radom komunalci, da će ta firma postati sve bolje. Sa 3 miliona gubitka, svaka ti čas, sa 3 miliona gubitka ti si ja govorim, kako ja govorim, sa 3 miliona gubitka ti si zadovoljan. Laziš ovaj narod, sa 3 miliona gubitka. Do njima može pričati. Još jednom pozivam ljude, a kažem, ako hoćete da rešavamo problem, organizovat ćemo sastanak i sa radnicima Žaka Zlatara, kao što smo organizovali sastanak i sa radnicima. Pa dobro, ljudi... Bilo dobro da se jednu zastavu, sedi Boris, nije problem sediš, sada ti čovjek što stojiš, ali sedi tu, mi smo, ili hoćeš da ja, evo ja ću ustanem da ispoštujem tebe. Znači, zahtev je vrlo jednostavan. U roku od 24 sata da opštinski vlast daju odgovore na koji način je vršena privatizacija, ko je potpisivao privatizaciju u Beloj crkvi, gde je novac od privatizacije, šta planira opštinska vlast posle 5,5 godina, šta da preduzme i kakve uslove stvara kako bi se ovde, samo da završim priču. Može malo tiše samo. Ja se izvinjam, evo, ja sam malo samo se glasio, evo, puštam to pravo, slažem se, prihvatam primjedbu. Znači, da se objasni ko je privatizovao, gde je novac od privatizacije, da se objasni zašto 2 meseca komisija je donela znači zaključak da je pokradeno preko 12.000 kubika šljunka ili 10 km šlepera šljunka iz Bele crkve. Taj šljunak je opština dobila na raspolaganju, koliko se ja sećam, od Vojvodina voda. Znači, zašto niko nije to sazvao? U roku 24 se kaže sata, kad će biti sazvana hitna sednica Skupštine opštine Bela crkva, gde će, znači, se građanima odgovoriti na sva pitanja o tome da li porodični ljudi se zapošljavaju u javnim preduzećima? Znači, da li se familija zapošljava u preduzećima? Da li sa adekvatnom stručnom spremom? Evo ovdje ću konkretan primjer. Da li je vaša sestra u vreme kada je vaš zet bio član izvršnog odbora grada zaposleno u javnom preduzeću sa neadekvatnom školskom stručnom spremom, odnosno sa šumarskom školom za nešto drugo? Vi smatrate da na sednici Skupštine opštine treba ljudi da se bave tim? I tim. Samo nešto da pitam. Dobro. A da li mogu da se bave? Pitanje. I koja je vaša odgovornost? Kada vam jedan član opštinskog veća ne uplati preko 175.000 dinara za iznajmljeni opštinski lokal, da li vi imate odgovornost što ste ga predložili, što je taj član još uvijek član opštinskog veća i što redovno prima svoju platu, a ne plaća ono što je dužan Skupštini opštine Bela crkva? Malo tiše, ja se izvijam. Ja bih volao da bude sve, i ja da imam, da svi u Beloj crkvi imaju 400.000 dinara plate i da se voze službenim automobilom, vrlo bi bili tihi. Pitić, koliko imaš socijalnu pomoć u Nemačkoj?
Ne, socijalno pomoć, Arbeitslos, to je Arbeitslos. Koliko to iznosi? 1400 evra. To reci ovim ljudima. Pa ja sam radio, ne, nisam njima ušao. Sad ti hoćeš njima, nema veze, slušaj. Hoćeš, pa nema problema. Pa tim pre ja se borim za njih jer sam u poziciji. Nemam ja nikakvi, ja sam svoj novac uložio. Ja radim o svom trošku. Znači ja bih voleo da ti budeš gospodin čovjek. Vrlo rado, pa ne mogu razumjeti, ja sam emotivac, bre. Mene boli što u ovom gradu, bre, ljudi su ostali bez posla. Ja hoću da pitam... Čovek, samo mi reci, da li je istina, sad si me pitao za ovo, da li je istina da je tvoj zet sa godinom dana radnog staža kao portir privatizovao preduzeće u Beloj Crkvi? Čekaj, bre, daj. Jeste li nije? Pa izvini što viče. Čekaj, još jedan kada, ljudi moji, ovakvim razgovorima nećemo doći do rešavanja. Samo malo, otišli ste u sud. Kada su izvršene prodaje na licitaciji, da vršite pritisak da se stopira prodaja imovine dalje. To vaš posao nije. Vaš posao je bio da rešite problem male privrede. Kada ste rekli da ja tražim i radnici male privrede da rešimo taj problem politički, ja sam rekao jeste. Politički morate da ga rešite, jer ovde politika je rastrojala to firmu. Da ste rešili taj problem tada, ne bi došlo do prodaje imovine. Kada je došao javni opštinski pravobranioc da stopira prodaju, onda smo bili pod ingerencijom opštine, kao firma. Kada smo bili da rešite problem, nije se znao. Recite ovdje sa ljudima da niste dobili pre nego što je bila licitacija. Gospođa Vitomir je tu, donala vama i preko BCIF-a sam se obratio vama, jer sam znao da nećete da nas primite. Jer smo tražili da odustanemo od licitacije, a da vi rešite status male privrede kao što ste obećali da će rešiti. Kažite jeste ili nije to bilo tako. Da li vi mislite da ovako jednim sastankom, da li mislite da ovakvim sastankom mogu da se rešavaju? Hipotetičke pitanje. Ne može komisija da pravi uslove za bolje. Gospodine predsjedniče, daće Stefo, daj mi koverat koji sam ti malo predao. Evo ja ću da vam dam crno na belo da smo se obraćali vašem prethodniku. Ali niste meni. Ista priča, isto sve, nemojte svaka kanta dok je nova ne čuje. A šta piše tu? Pogledajte, molim vas, pročitajte da čuju ljudi. Predsjedniku opštine Bela Crkva, prosleđeno Ivanu Josimovu. Predsjedniku Skupštine opštine. Skupština, tačno je. Ivanu Josimovu usmereno. Žarko Šurlan piše i laže opštinu Bela Crkva da radnici Žarka Zlatara primaju veće plate od proseka plate opštine Bela Crkva. Mogu ovo da zadržim pa... Ne možete da zadržite, ovo je moj dokument. Ne, ovo će, kad budete otišli sa vlasti doneći. Dostavit ću vam, obećavam pred svima ovdje. Jer pazite, mene bi bilo sramota. Ja imam ćerku koja je diplomirani turizmolog, profesorica Mira je ovdje. Saša Žikić naplaćuje šalje Ivi na pijaci na jezeru koji naplaćuje parking. Ko ti je dolazio da ti uzima novac? Saša Žikić. I ko još? Pa kaži slobodno. Ko je još dolazio kad nije mogao ono? Njegov sin. Molim vas, gospodine predsjedniče, o čemu pričate? Ili hoćete da ja sutra ištampam blokove da idem da naplaćujem parking? Da li bi me kaznili? Normalno da bi i trebali bi da me kaznite. I gospodine predsjedniče, vi niste... Kakav već sad ima parking i... Nema odluke, skupštine opštine po kojoj se plaća. Nemate kontrole. Miševi oko vas rovare i rade šta hoće. Bukvalno, gospodine predsjedniče, žao mi je što skupljamo novac, nemamo. Bili smo 28. Pa radnici male privrede su dali sve da oformite parking servis, pa niste ni to htjeli. Skupljali smo novac koji nemamo. 28. idemo ponovno. Ste kod mene da razgovaramo i vi i radnici i bivši radnici. Ne, mi ćemo raskinuti 28. ugovor, nećemo da niko pere lovorite. Raskinut ćemo ga sami. Ajde da vidimo... Mi idemo 28. ponovo. Mi smo tražili da nam se omogući opštinski auto, nemamo čime, sad idemo biciklama. Snimit će da ćemo doći pred skupštinu. Pa ko je od mene uopšte nešto traži u vezi Žarka? Pa nema šta da se traži, gospodine predsjedniče, nikad niste bili tu. Uvek ste bili zauzet, evo i Mira ovdje. Pa neću se. I lepo hoću da pitam, pošto naš novac i naša firma je prodata, naše pare stoje u sudu. Kome znači mi da se... Ne, evo samo moment. Imam pravo, što kažete, mala privreda. Moj muž je radio malu privredu. Ostaje on bez posla, ostala sam ja. Imam ćerku, od čega da je školujem? Koje račune ja da plaćam? Da li mene neko pita? Od čega ja treba da živim? Marinković Biljana, lepo ću da se predstavim.
Pa nije zna, pa gde da se ja zaposlim? Gde? Šta je pitanje? Jer stvarno ovo je vam pameti. Kako znate? 4-člana put nema pravo. Predsjedniče, zašto smo sve ovo vreme rešali? Imate više problema. Ne kažem da ste vi najveći krivac. I non stop to ponavljam. Ali ste najodgovorniji čovek ako ne možete da rešavate ovaj problem. Ovo je za ono što je u sudskom procesu. Ne za to. Ali da li ste odgovorni zbog toga što je recimo sad Fond za građevinsko zemljište potrošio neke pare za nešto što nije bilo namenjeno? A ko je to? Nije bilo dato. Danas mi je gospođa Nina Rajčuk rekla da je došlo do greške i da su isplaćivali sa računa koji nisu smeli. Nego kako je bilo? Informacija o tome. A je li ima odgovoran ko je to radio? Jer će biti pozvana odgovornost? A će biti pozvana odgovornost onaj koji je uzeo lokal, a ne plaća toliko dugo? Na telefon pitanje dostavi mi u pisanom formi Znam, ali zašto mi moramo? Ja pitam građane, zašto mi moramo da se okupljamo na ovaj način? To je jedini razlog, jer institucije ne funkcionišu. Jednostavno, svi ste svedoci. Da idem lepo da razbijam prodavnicu, šta trebam da radim? Čerku imam koja ide 7. razred osnovne škole. Šta ću da radim ja kad ona završi 8? Gde? Isto da se predstavim, ja sam Zorica Valjarević, 5 članova živi u mojoj kući, od mamine penzije sa 4.800 dinara, kompletna penzija. Niko od nas ne radi. 30 godina sam radila bratu Žarko Kataru, isto 25, bez dinara. Struja 8.000, voda 4.000. Čekaj, nisam završila. Nikom nigde posao da nađemo nikako. Zašto moja mama ne dobija socijalnu pomoć? Lično tebe ću da pitam. Vi direktno razgovarajte sa njim i hoćemo da znamo kada ćemo novac da primimo. Inače svaki dan dolazimo ovdje. On je nama rekao da danas zaseda sudsko veće u 12 u vezi rasprave Vojvođanske banke i ovo za bio. A u sredu je rekao da dođemo da se vidi za ove zaostale naše plate. Znači, ta će lično da nas obavesti. Vi kao predsjednik možete da potencirate, da se to malo ubrza, da se... Ne možemo ovako rešavamo problem, pojedinačne probleme ljudi. Ne možemo ovako da ovako... Ali je moralo do ovoga da dođe. Nije moralo. Pa nije moralo. Uvek možete dođete... Vi ste došli na vas, ste trebali za svaku firmu ponaosob. Da vidite šta je s njima, šta je sa njihovim bivšim radnicima. Ja sam uvek tu na raspolaganju. A ne mi da dođemo ovde kao neki slepci, bednici, da bukvalno da molimo za nešto. Znači, to je u vašoj dužnosti, vi kao predsjednik opštine da brinete o nama građanima. Da, moramo da stupi. Pa zato si danas tu, a gde si bio? Niste bili tu iz grada, da nisam tu. Što je štamparija kao najveći gigant Bele crkve preko je radila za Hemu